telefone, MP3 i TV ekrane. Bez njih i sad nam stane, od oca zapuši. A fiksi za kad vidiš ti, moraš tajnu čuvati. A fiksi za kad vidiš ti, moraš tajnu čuvati. A fiksi za kad vidiš ti, nemoj tajnu odati. Električni voz. Vuvu, vuvu. Zum, zum. I odjednom zemlju napada vanzemaljski svemirski brod. Ako pomoć stigne na vreme, bit ćemo spaseni. Hajde, siđite s voza, brže, brže, napred. Tomase, došli smo da se igramo. A, konačno ste stigli. Trebaju mi vanzemaljci za igru. O kakvim vanzemaljcima pričaš? O vanzemaljcima? Znate o kojim? Dođu da unište zemlju i sve na njoj. Ne želimo ništa da uništimo. Zašto ne možemo da budemo mašinovođe, a? Mašinovođe? Ha, pa vi uopšte i ne znate kako se vozi voz. O, mi znamo mnogo o vozovima. Ljudi su davno izumeli železnicu, ali tada su šine bile od drveta. Ljudi su počeli da prave metalne šine tek krajem 18. veka. Ali prvi vozovi nisu imali motore da bi mogli da idu, već su se koristili konji da ih vuku. Kasnije su konje zamenile parne mašine. Drvo i ugalj bi goreli u pećima da voda proključa u kotlovima i pretvori se u paru koja je okretala točkove. A fiksizi su bili tamo da pomognu da vozovi idu, starajući se da svi delovi bez problema rade zajedno. Ali parnih mašina odavno više nema. Vozovi sada koriste električnu struju. Ti električni vozovi jure prugama brzo, skoro kao avioni. Poznajete vozove, ali ipak ćete biti vanzemaljci. Ova železnica je moja, igraćete se kako ja želim. Voz je ispražen i polazi sa stanice. Ču, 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 ču. Vu, vu. Možeš sam da se igraš, čuču. I hoću. Psiu, psiu, psiu. Hej, zašto si stao? I ovo ovde odmaže. Uopšte neće da ide. Simka! Nolik! Gde ste? Da vas nisam nečime uvredio. Mama, vraća li se tata uskoro? Ne, u čemu je problem? Napali su nas zli vanzemaljci. Voz se odmah mora popraviti ili im nikada nećemo pobeći. Hoćeš li malo čaja? Moram da smislim nešto. Simka, Nolik, znam da ste tu. Molim vas da mi oprostite ako sam vas uvredio. Izvinite, molim vas. Jedino vi možete da spasete svet od zlih vanzemaljaca. Dobra, nagovorio si nas da se vratimo. Pa, hajde da proverimo šine. Nolik, za mnom. Ja sam brži. Joj, eto ti sad tvoja brzina. Izgleda da sam našao prekid. Tomase, šine su prekinute. Znam, pa? Znaš, ali zato ti voz ne ide. Kao i pravi vozovi, i vozići idu na električnu struju. Ali u lokomotivi nema baterija da vuku vagone. Motor struju dobija iz šina. Svaka pojedinačna šina ima žicu u sebi. Ako se šine odvoje, struja ne može da prolazi kroz njih i da stigne u voz. A bez struje, lokomotiva naprosto stane. Zato stavi šine i tvoj voz će opet ići. Aha, sastavim ih. To. Ura, voz sad ide. Hoćete li se sad igrati sa mnom? A šta ćemo mi biti ovog puta? Šta god želite.
Voz juri šinama, mašinovođa je Nolik, kad odjednom s neba stigne vanzemaljski svemirski brod. Pozdravljam vas, o ljudi planete Zemlje! Dolazim iz daljine, iz druge galaksije! Jesi li došla da uništiš sve? Ne! Došla sam da popravim sve!